Slika Krug je pod pratnjom obezbeđenja doneta u Sremsku Mitrovicu. Da je ova izložba od velikog značaja, a naročito dolazak ove slike, svedoče i Mitrovčani, koji su posetili galeriju prilikom svečanog otvaranja izložbe. Mnogo lepo u suštini i relativno novo za nas prvi put sad vidimo. Pa to je lepo za grad. Pa ja nisam iz Mitrovice, ja sam iz Rume, ali pošto je moja ćerka konzervirala ovo, radila, ja sam došla da vidim, a znam sve te laze, ja sam istoričar umetnosti, znači znam lazine, sve te slike iz svih perioda i ovo kasnije kad je pred njegovu smrt, a volim uvek da vidim. Volim da vidim i baš je ovo lepo za Mitrovicu, prelepa je galerija i izložba je stvarno fantastična. Kako kažu iz galerije, veliku zahvalnost duguju Modernoj galeriji Beograd za priliku da zatvori krug koji je ova slika prošla od Beograda, preko Brazila, Amerike i kolekcije čuvenog filantropa Davida Rockefellera do galerije u rodnom kraju Lazara Vozarevića. Konačno smo zatvorili krug, tako smo rekli. Slika jeste krenula iz Beograda za Sao Paulo, ali nekako mi, Lazar je nekako naš, pa tako da je sam kraj ipak bio ovde. Jako smo bili uzbuđeni što je ipak uspela slika da dođe do nas. Nije mala stvar da slika iz privatne kolekcije i da ovako dobru saradnju imamo sa Modernom galerijom Beograd. I zahvaljujem se i ovim putem njima što su nam omogućili i nama, a i svim Mitrovčanima da vide ovo remek delo. Trebalo puno vremena. Ovo je bila jedna prijateljska akcija, tako da kažemo. Od februara meseca mi smo zajedno radili na utvrđivanju autentičnosti ove slike. I to je jako važno jer nekako smatram da galerija treba da bude početna tačka bilo kakvoj priči o Lazaru Vozarjeviću. Sve informacije prvenstveno se dobijaju kod nas i od nas. Ova priča je upravo počela tako, od februara meseca, od kako se slika pojavila na aukciji, zajedno sa Modernom galerijom, detektivskim poslom smo došli do toga da je slika original i dočekali smo je sada kod nas.
Pregovori za dolazak ove slike u rodni grad autora trajale su od februara, a zahvaljujući dobroj saradnji Galerije Lazar Vozarević i Moderne galerije Beograd, slika je uspela da stigne ne samo do Srbije, nego i do Mitrovice. Na ovaj način je krug njenog putovanja zatvoren. Jako lepa saradnja sa čelnim ljudima iz Mitrovice, iz Galerije Lazar Vozarević, koje traje već dugo, dakle ovo nije prvo, ovo je već treće, čini mi se, dešavanje po redu, ali sigurno najvažnije. Dakle, uspeli smo u tome da Lazar Vozarevića, koji je pa sigurno jedan od najvažnijih umetnika druge polovine prošlog veka, daleko najvažniji abstraktni umetnik koga je Jugoslavija uopšte imala, i njegovu, rekao bih, sliku koja je bila mit dok je nismo i doneli u Srbiju. Uspeli smo da učinimo jedan napor, zahvaljujući celom timu i Galerije Lazar Vozarević i timu Moderne galerije Beograd, kao i, moram da kažem, i ljudima iz Muzeja savremene umetnosti. Da, nakon skoro 60 godina sliku Krug Lazara Vozarevića vratimo u Srbiju i da kažemo da zatvorimo taj krug dolaskom u njegovu galeriju Mitrovice. Pored slike, posetioci su imali priliku da pogledaju kompletnu dokumentaciju, kritiku i fotografije Lazara Vozarevića. Publika će imati priliku da uživa u izložbi do 25. novembra, koja je organizovana u okviru manifestacije Novembarski dani. 15. novembar je simbolično izabran za početak izložbe, jer je na taj dan 1973. godine prvi put izložba slika Lazara Vozarevića i priređena u prostoru galerije.